Pozdrav svima, u ovoj lekciji rešavamo zadatak koji je vezan za stepenovanje, korenovanje, kvadrat binoma, razliku kvadrata. Imamo neki realan parametar, ako je manji od minus 2 i potrebno je da rešimo ovaj izraz. Ja ću na brzaka taj izraz da prepišem. Dobro, i ovo je sada dalje jednako, ja ću ovu jedinicu da napišem kao 1 na kvadrat, a ovo a plus 1 pa na četvrti ću napišem da je to a plus 1 na kvadrat pa sve to na kvadrat. Kad imamo to 1 na kvadrat i minus a plus 1 pa na kvadrat, mi možemo tu da primenjujemo formulu za razliku kvadrata, dakle imat ćemo da je prvi član 1 minus pa u zagradi a plus 1 na kvadrat, što množi, drugi član će biti 1 plus, u zagradi a plus 1, pa sve to na kvadrat. Ovo dole prepišemo a puta a plus 2, minus a plus 2 puta, a sad ovo što imamo unutar korena, to je neki trinom, i sad kod tog trinoma primećemo da ovu četvorku imamo koju možemo napišemo kao 2 na kvadrat i ovo nam liči na razvoj nekog kvadrata binoma, ono prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat i to je stvarno razvoj binoma a plus 2, dakle ovo će dalje biti jednako koren iz a plus 2 pa sve to na kvadrat, to je sada dalje jednako. Ovde imamo 1 minus, pa sad ovo sve dižemo na kvadrat, zbog ovog minusa ćemo morati da stavimo zagradu, to će biti prvi na kvadrat, odnosno a na kvadrat, plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat puta 1 plus, opet to kvadriramo, ali sad zbog ovog plusa nema potrebe da stavljamo zagradu, isto se dobija kao i u ovoj prvoj zagradi, a dole prepišemo ovo a puta u zagradi a plus 2 minus a plus 2 i sad bi trebalo ovde kad imamo ovaj koren i kvadrat po znacima navoda trebali bi da se ukinu, kad imate situaciju da imate koren i unutar korena nešto na kvadrat, zapravo se ne pokrate samo koren i kvadrat, nego pored toga i ova potkorena veličina mora da bude u apsolutnim zagradama, dakle ovde ćemo imati kada se ponište koren i kvadrat, da dobijemo apsolutnu vrednost od a plus 2. To je dalje jednako, sad se oslobađamo ovde od zagrade, bit će 1 minus svima u ovoj drugoj unutrašnjoj zagradi, menjamo znak, dakle bit će minus a na kvadrat, minus 2 a minus 1. Druga zagrada možemo da prepišemo ovo a na kvadrat i 2a, a jedinicu jedinicu sabiramo, dobit će se da je to plus 2 kroz a puta a plus 2 minus. Sad ovde je potrebno da ukinemo ovu apsolutnu zagradu, ali kad skinemo tu apsolutnu zagradu, vrednost koja se dobije mora da bude pozitivna. E sad mi imamo u zadatku da je ovaj parametar a takav da je manji od minus 2. Znači on je manji od minus 2, na primjer minus 3. Pa kad bismo samo skinuli zagradu, na primjer, bilo bi jedan od primjera ovako praktičnih, minus 3 plus 2 u apsolutnoj zagradi, pa kada ovo oduzmete, dobili biste da je to apsolutna vrednost od minus 1, što znači da ne možemo samo da uzmemo i da skinemo tu apsolutnu zagradu, nego moramo ujedno i da promenimo znak. Zašto menjamo znak? Pa zato što nam je ovo u zagradi negativno. A zašto je negativno? Pa zbog uslova zadatka koji kazuje da je a takav broj da je manji od minus 2. Znači ja sam ovde naveo bez veze primjer da je minus 3, ali ne mora da znači, može da bude neki drugi broj. Što znači da je to negativna stvar, pa ja moram kad dobijem tu negativnu stvar da ispred nje stavim predznak minus, tako da ta negativna vrednost postane pozitivna jer ona je već negativna i dodate ovako minus, taj minus i minus daju plus. Tako da kad se oslobodimo od ove zagrade, apsolutne, i napišemo običnu, morat ćemo da izbacimo ispred nje predznak minus da bi ta vrednost bila pozitivna. Pa taj minus kad izbacimo s ovim minusom ovde će se pretvoriti u plus. Ovo a plus 2 prepišemo i ovu zagradu apsolutnu napišemo kao običnu. To je sada dalje jednako, ovo možda se poništi plus jedinici minus jedinica, ostane u zagradi minus
a na kvadrat minus 2a u prvoj zagradi, drugu zagradu prepišemo, to je a na kvadrat plus 2a plus 2 kroz a što množi a plus 2 plus ova dva kad pomnožimo dobije se da je to zapravo a plus 2 pa sve to na kvadrat, to je dalje jednako, ajde pisat ću u produžetku, može se izvući minus iz ova prva dva, u zagradi će ostati, može čak i da se izvuče minusa ispred, a u zagradi će ostati a plus 2, a ovu drugu zagradu prepišemo a na kvadrat plus 2a plus 2, plus, sad ovo dižemo na kvadrat po formuli za kvadrat binoma, znači to će biti prvi na kvadrat plus dvostruki prvi puta drugi plus drugi na kvadrat, ovdje sam zaboravio, prepišem ovo a puta a plus 2. To je sada dalje jednako, možemo skratiti ovo a i ovo a, a plus 2 i a plus 2 pokratimo, svuda tu ostanu jedinice, ostane minus i ostane ova zagrada a na kvadrat plus 2a plus 2 i ostane nam a na kvadrat plus 4a plus 4, to je dalje jednako, sad oslobođamo ove zagrade i menjamo znakove svim ovim u zagradi zbog ovog preznaka minus, minus a na kvadrat, minus 2a minus 2, plus a na kvadrat plus 4a plus 4, to je dalje jednako a na kvadrat i minus a na kvadrat se pokrate, 4a minus 2, to je 2, a 4 minus 2, to je plus 2 i dobijemo da je rešenje ovog zadatka 2a plus 2, odnosno kao rešenje zaokružujemo odgovor pod a. To je to za sada, pozdrav!